Koleginice, dobar dan tebi, dobar dan našim gledocima. Ja sam u muzičkoj školi, bez obzira što je raspust za decu, profesori i ostali koji se bave administracijom, slobodno mogu da kažem, su i dalje u muzičkoj školi i rade za njih, nema raspusta. Oni imaju onaj zakonski godišnji odmor koji koriste i to je to. Sa nama je ovog jutra direktorica Tanja Bliznakovski-Jovanović, pa da je prvo pitamo kako je. Dobro jutro vama, dobro jutro vašim gledalcima, evo dobro, radno, kao i svakog jutra. Pa da, to i ja kažem, znači prosto za vas nema raspusta. Pa da, bilo je tu malo odmora, ali već je gotovo, već su pripreme za novu školsku godinu u toku, tako da što se tiče nas, administracija škole, uprava škole, mi radimo nesmetano. Dobro, brzo dođe taj početak školske godine, vi ste prijemni ispit imali, to smo propratili. A kako je to prošlo na kraju? Gde ima najviše dece? Zašto su bila zainteresovana? Pa ovako, prijemni ispit je završen u junu, za srednju školu u maju, tako da smo upisali sve đake što se tiče sa svih odseka u osnovnoj školi, u srednjoj školi također smo punili broj koji nam je dozvoljen. Pa interesovanje je bilo različito. Najviše imamo zainteresovane dece za klavir, za gitaru, međutim javljaju se tu i dosta dece koje su zainteresovane recimo za flautu, za harmoniku ove godine, pa i za violinu. Tako da su svi instrumenti dobro zastupljeni, tako da niko ne kuburi sa decom i sa časovima. Hvala Bogu. Da, što je najbitnije. Dobro što su deca zainteresovana što vole. Pa jesu. Ja mislim da oni našu školu i ne doživljavaju kao škola, nego kao neki vid relaksacije, kao eto nešto lepo što može da im se desi u životu i nama je drago zbog toga. S jedne strane, s druge strane, tu su male poteškoće oko toga da moraju da shvate da i kod nas mora da se radi, da postoji taj plan i program koji mora da se ispoštuje, ali dobro, mislim, naši nastavnici se jako trude oko svakog deteta i gledaju da i svakog deteta izvuku maksimum. Dobro, nekako svi smo prošli kroz to, mi smo svi voleli isto da sviramo, nekako solfeđo je svima bio ono. Pa dobro, jeste, ali šta da se radi, mislim, ne može samo sviranje i nije samo instrument, znači ima tu i solfeđa, ima orkestra, ima kamerne muzike, ima hora, znači to su već neki predmeti koji su pored instrumenta jako bitni za razvoj deteta i za to kompletno školovanje. Slažem se, samo konstatujem, dobro. Da se vratimo prethodnu školsku godinu, učesnici ste bili mnogih festivala, organizatori nekako standardnih manifestacija. Da sumiramo prošlu godinu, deca su dobila, to jest osvajala zaista prestižne nagrade i to ove godine, čini mi se, bilo je na zavidnom nivou. Pa jeste, imamo negde oko 100 nagrada, ako sve uzmemo u obzir. Kako je bilo ove 2 godine zatišije, kako je bila korona, mislim da su se i deca i nastavnici ove godine baš dosta angažovali i da smo baš zbog toga imali tako dobre rezultate, znači na svim poljima. Što se tiče instrumentalne muzike, eto to je republički, to takmičenje koje se održava svake druge godine u Beogradu, ove godine je bilo jako uspešno, naši duvači su uzeli dosta prvih mesta, imamo laureate, znači to je ono najbolji od najboljih u svojoj kategoriji. Bilo je takmičenje ovo kod nas, međunarodno takmičenje klavirista i tu imamo decu koja su uzela prve nagrade. Imamo republički festival koji je, jeste se on zove festival, ali on nama jako bitan jer se naša škola po njemu rangira u Srbiji, u tom svetu muzičkih i baletskih škola Srbije. Ove godine smo naravno uzeli prvo mesto jer sva deca koje su njih 4, koje su otišla na taj festival koji je ove godine bio u Nišu, svi su uzeli prve nagrade. Bilo je i međunarodnih takmičenja? Da, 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 ovo takmičenje kod nas je međunarodno, ima međunarodno takmičenje u Aleksincu gde su bili harmonikaši, imamo takmičenja isto u Beogradu koja su međunarodnog karaktera, znači većina takmičenja je međunarodna, tako da su se svi učesnici iz naše škole koji su bili na tim takmičenjima vratili su se sa ponekom nagradom, uglavnom su nagrade bile prve, imamo nastavnike koji su učestvovali u radu žirija nekih takmičenja,
tako da smo jako aktivni bili ove godine i na svu sreću i naše veliko zadovoljstvo i rezultati nisu izostali. Naravno, tu je i hor koji je, ja mislim, onako na kraju godine zablistao i stavio ono šlag na tortu. Oni su isto bili na takmičenju Fedeho, osvojili apsolutni pobednici festivala, znači to znači i pobeda publike, i pobeda žirija, i kompozicije, i sve što je moglo da bude. I kao kruna svega toga bit će u oktobru evropsko takmičenje tih horova, gde će naš hor predstavljati našu zemlju, naš grad, našu školu, tako da to takmičenje će biti u oktobru u Beogradu. Ove godine je u Beogradu evropsko takmičenje. I išli su oni ranije, mislim, to takmičenje je bilo, ne znam, Belgija, Holandija, tako te zemlje, ali verovatno sada zbog celove situacije krug se sužava. Nekako kad ste spomenuli hor, prosto dečica su, ja ne znam od koliko godina kod vas u horu. Pa ima nas od onako malih, da kažem, krenuli smo pre korone sa decom od 3-4 godine i bila je zamisao da taj hor krene sa radom, da ta mala deca se jednostavno upućuju na našu školu, na rad škole, međutim ova korona nas je malo poremetila, da kažem, ali opet ima tu dece, znači od predškolskog uzrasta, školskog, znači srednja škola, čak imamo i učenike koji su završili našu školu, a opet žele i dolaze da pevaju u hor škole. Dobro, rad sa decom je zaista prvo odgovoran, a drugo treba imati strpljenja, prosto posebno sa tom malom decom, a tu je Saki. Ona je tu, već nema premca, stvarno. Što se tiče hora, rada sa tom decom, znači ona ima jako puno strpljenja, veoma je posvećena toj deci i tačno se zna koje dete šta, kako, koliko može. Evo sad su išli i u Paraliji na tom istom festivalu, isto su uzeli prvu nagradu, jako su bili dobri i onako, naravno, nije bilo nikakvih problema što se tiče dece, što je jako bitno, jer prvi put vodimo toliki broj dece van zemlje i stvarno su svi bili kao jedan. Dobro, treba imati pristup posebno sa tom manjim decom. Da, to da, naravno. Dobro, sam ja nešto propustila da pitam, Tanja? Pa ne znam, mislim da jesmo. Planiramo da i od septembra radimo normalno, da od prvog se kreće, da idemo na sva ta takmičenja koja budu, ako budu naravno, da se organizuje manifestacija ponovo maj mesec muzike, jer nju smo organizovali u onim najgorim uslovima, da kažem, pandemije. I sve je proteklo u najboljem redu, nadamo se da će tako da bude, da ćemo imati podršku roditelja, grada pre svega, pa i eto i Ministarstva kulture koje nam uvek omogućava organizaciju manifestacije Maj mesec muzike. Da, vi ste zaista, to već je malo odloženo zbog onog vanrednog... Jedne godine nije bilo u maju, nego i u septembru. Da, zbog toga samo, inače održavan je svake godine. Znači, što bi rekli, onako žargonski, stanje redovno. Da, naravno. Hvala ti, Tanja, na izdvojenom vremenu, pa kada krenete, mi ćemo opet doći malo i pre početka ovdje da se družimo. Nema problema, tu smo, hvala i vama što ste došli. Hvala još jednom. Pa eto, svi vi koji volite muziku, koji pratite ovu decu u muzičkoj školi Stevan Mokranjac kod nas u Vranju, još malo, pa će se opet oni ovako javno pojavljivati. Studio.